Još jedan novi video iz Obrenovca, iz teretane Level Fitness. Danas ćemo vraćati funkciju nogu i današnji trening neće biti ništa specijalno za bildovanje, već čisto da se malo noge prokrve u nekoliko serija, u nekoliko vežbi, malo jače nego obično što sam radio, pa ostanite uz mene, uđite sa mnom da vidite kako ćemo danas to da radimo. Razmišljam da li da odlučim da se zakunem svima vama, da više ne pominjem tu desnu nogu, jer i meni je muka više od nje, a mislim da i vama počinje da predstavljate gobu i opterećenje i da vas smara to što stalno pričam da me boli desna noga, ali pogledat ćete sada kako ću uspeti da održim ovaj trening. Ćao. Lepomir, ja najavio sam se, ne jedi sam se najavio, mi imamo ovde termin za snimanje, jedan. Stalno mi daju ove dobre brojeve, 36, 3 plus 6 najedno daje 9, najbolji broj na svetu. Bar još narednih mjesec dana da neće biti ozbiljnih treninga. Dok god budem ovako muku mučio i imao probleme sa oticanjem noge. Odlično, obukao sam specijalan šort za treninge, da. Ne postoji ovaj deo ovde. Dok ovo je ovde, vidiš kako je suh. Vidiš kako izgleda normalno stopalo. Vidi ovo kako je to meko, suvo, nema ništa. A pogledaj kako izgleda stopalo koje je otkinuto od života. Mnogo je teže biti na vrhu i održati se na vrhu nego stići do vrha. Kad već jednom budete šampion, da se ponovo vratite. To je retko ko uspeva. Ono prvi put te drži želja, volja, ne znam šta je na vrhu, da istražiš, dođeš, da vidiš. Popneš se na taj Mount Everest i dođeš i vidiš pogled kakav je od ozgo. I ono bude zanimljivo, daješ sve da bi stigo, jer ne znaš šta te očekuje. I kako je težak taj put. Dok, međutim, ponoviti tako nešto je jako veliki uspeh i ja se divim onim ljudima koji dugo stoje na vrhu kao što je Novak Đoković. Ovo je neki oprema za podršku skočnom zglobu. Evo ga. Montirao sam ga. E, sad mi on drži ovde malo čvršće nogu. Mislim da ću moći da izdržim ovaj trening. Inače, kao što sam rekao, tablete više ne pijem, iako se doktori ne slažu s tim. Sve trpim u nadi da će neko da popusti i da odustane. Ili noga, ili ću ja. Ako ja popustim i odustanem, a sebi sam dao rok do kraja ove godine, pošto krajem ovog meseca biće tačno godinu dana, a do kraja ove godine sam dao sebi rok da intenzivno radim na rehabilitaciji i oporavku. Čak sam i unajmio jednog čoveka kojim ćemo imati možda jedan klip ukoliko mi pomogne, koji radi sa sportistima, gdje ću izvoditi vežbe za noge. Znači, od sledeće nedelje neću više raditi noge po mom principu, nego ću ići kod stručnjaka, fizijatra, fizioterapeuta, koji ne radi sa onim uređajima, već samo drži treninge, zove se fiziosistem. Zašto? Pa zato što meni list nije funkcionalan, ja ne mogu da se dignem na list. Na ove listove noge ne mogu da ustanem ovako. Na jednoj mogu, na ovoj. A na ovoj nema šanse. E, kad se malo pomognem ovom, onda mogu. Tako da, idemo da odradimo posljednji trening za noge. Po mom principu, radit ćemo samo ono što možemo. Po prvi put imate uživo priliku da vidite koju muku i patnju prolazi neko koji ima problem sa prelomom zglobova. Kolena, kukovi, laktovi, ramena i skočni zglob kao najteži prelom ili ti problem. Kakav sve te gobu čovek taj mora da ponese svakim danom da bi se oporavio. A da ne kažemo da bi se nabildovao ili ostao u sportu. Na to sam već zaboravio, iskreno da vam kažem. Moja želja više nije da se nabildujem. Moja želja nije više da ostanem u sportu i da nastavim da se takmičim. Moja želja je da imam normalne sposobnosti života. Eto, toliko. Hajde da vežbamo. Dok sam još, da kažemo, svež, da uradim list. Da ne mislite da lažem. Jedan. Dva. Vidite, desni list ga ne postoji. Šest. Devet. Deset. Ovo je bilo katastrofalno bolno. Katastrofalno bolno. Kad te ovako nešto boli, ne milite se da vežbaš. Ovo ne možemo da nazovemo ni trening, ovo je rehabilitacija, pokušavanje da budem normalan. 9. 10. Još jedna, ićemo 3 serije po 10 i to je to. Ovo ne smatrajte treningom. Iskreno vam kažem, jedva ga i radim. Taj fizioterapeut, kad sam bio kod njega na pregled, ako ne možeš 5 puta da se digineš na jedan list, nisi sposoban da hodaš. Ali na jednu nogu. Ja ne mogu. Šta se dešava? Spoljni deo ne postoji. Unutrašnji ima ga i malo. Evo ga.
ali spoljni deo ne postoji. I ovde je toliko vruće i sve nešto se sabilo tu. Ajmo dalje. Sad će valjda da popusti malo. Pre leg presa ćemo da stavimo da radimo malo ovo. Danas ćemo raditi samo 3 serije po 10 od svega. Čisto da nije bez ničega. Istežemo malo gluteus, zadnju ložu. Gluteus je jako bitan zbog kukova. Ekstenzor kuka. Bolji sam nego što sam bio. Nisam u kolicima. Malo sam se razradio pa me malo lakše sad. Ide to malo bolje sad. Malo štezanja. Svi vi koji imate bar malo humanosti i saosećanja za druge, neće vam biti sve jedno. Posebno ne za nekoga kome je živo sve ovo bilo. Imaću jednu lepu poruku za kraj, za sve vas. Da ne bude više da ja samo pričam ovde neke stvari i kukam, imam jednu lepu poruku. Trebamo samo list da vratimo. Samo. List iskoče iz glod, da. Idemo, jedan. Oho. Dva. Tri. Četiri. Deset. E, što je ovo dobra vežba. Nećete verovati, ali da je gluteus mišić toliko bitan za ceo telo, za kukove, za hod. Koliko se nerava i završetaka tu nalazi, između ostalih i onaj koji svi osjetite i znate kad vas ili udari promaja ili sedite dugo i upalite ga i šijadikus koji tako boli u mozak, da je to nevjerovatno. Jedan, dva, deset. Jedna anegdota. Juče sam pričao sa direktorkom bolnice Medical Time na Vračaru. Kroz priču došli smo na ideju da uradimo neki zajednički intervju. Međutim, doktorka mi kaže, a lepi, mnogo si bre fin u ovim tvojim klipovima. Moraš da počneš opet da se glupiraš da bi te narod voleo. Možda i u pravu, ali ne mogu to da radim. Prošlo me. Hajde da probamo ovde, da uradimo 3 puta po 10. Držat ću se na prste, neću na petu se oslanjati. Brate, kako je ovo teško. Jedan. Neću pojačavati. Dva. Tri. Četiri. Vidi ovo. Ovo mrtvo sve. 10. Znači, mora se vežbati. Dosta sam izgubio. Rekao mi ovaj doktor, moj lepo mene, dosta si ti izgubio, mnogo si ti čekao da kreneš da vežbaš noge kako treba. I upravo je, tek sad vidim. Ajmo još. Što je teška sprava. Još jedan. 8. Sljedeću 6. Nema šanse. Sad sam teo da vam kažem na kraj treninga. Pošto ne znam kako ću kraj da izdržim. Prestanite da živite u prošlosti, da. Ako sad ne prihvatiš ovu sadašnjost koju imaš, možeš da izgubiš mnogo u budućnosti, ukoliko nastaviš da živiš u prošlosti. Odlučio sam, da, definitivno, da vam više ne spominjem da me boli desna noga. Mislim da ću da zabranim i svima da me pitaju kako mi je. Hajde, uradim štiranje koje i ne mogu više. Ovo je najpopularnija sprava za noge, koliko vidim u svakoj teretani, uvijek bude pokvarena. A verujte mi, uopšte nije bitna ova sprava. I u ovoj spravi ne treba uopšte davati na akcentu kilažu. Ova sprava se radi ili na početku treninga kao zagrevanje, ili na kraju treninga kao dopumpavanje. Ja drugačije ne razumem upotrebu ove sprave. Danas sam totalno neplanski radio ovaj trening. Nabacao sam samo kilažu, serije, vežbe. Došao sam čisto da odradim.
Ne mogu držim balans, sila. Ova može. Na muci se poznaju junaci. E, lako je kad si u treningu da vežbaš, kad si zdrav da vežbaš, kad si dompingovan da vežbaš. Baš je lako. Aj, na suvu psihu, vežbaj. Sjeban, povređen pod bolom. Ne kažem ja da je to podvig, ne želim ja to nikome, ni neprijateljima, ni onima što meni žele sve najgore. Čemu služi ovaj video? Sad ću da vam kažem kad završim trening. Ako ga nazovemo treninga, nije trening. Kad završim, šta je ovo? Mučenje. Ali pre nego što bude gotovo, mi ćemo da prekinemo snimanje. A pre nego što vam kažem zašto sam prekinuo snimanje, zato što neću više vežbam, nisam odustao. Ali nek vam služi kao koji je vaš izgovor. Tako će da bude video. Koji je vaš izgovor? A nećete da radite i da vežbate. A zdravi ste. A sposobni ste. A normalni ste. Šta onda? Šta vas sprečava i ometa? Ako ja mogu ovakav, možete i vi. Vidimo se u drugoj epizodi.